Dobro večer, poštovani gledaoci, nastavljamo naš program. Naravno, gledate specijalno izdanje i nastavak nacionalnog dnevnika koji se odnosi na pranje novca, borbu protiv korupcije i na otkriće večernjih kolega iz večernjih novosti dokumenta koji govori o prebacivanju sredstava na Mauricijus, Švajcarsku i možda i desetak drugih destinacija. Odmah nastavljamo razgovor sa našim gostima, sa nama u studiju Dušan Stojaković, urednik ekonomske rubrike večernjih novosti. Hvala što ste došli. Hvala vam na pozivu. Ministar finansija Siniša Mali, Željko Radovanović iz Uprave za sprečavanje pranja novca. Hvala što ste došli u našu emisiju. Evo, gospodine Stojakoviću, krenut ćemo od vas. Dragan Đilas je danas negirao postojanje tog dokumenta, govorio o falsifikatu, kaže da je to izmišljena priča i da ta banka maltene na Mauricijusu ne postoji, da on nema nikakve lične račune i tako dalje i tako dalje. Vi ste došli u posjet od dokumenta. Tako je. Mi večeras ne bi sedeli u ovom studiju. Novosti to juče ne bi objavile da nije bilo negiranja da postoje bilo kakvi računi u inostranstvu, na bilo kojoj destinaciji, biznis i sve ostalo. Međutim, jer da je gospodin Đilas rekao da ima račune u inostranstvu, dakle, tu ne bi postojala nikakva vest. Jednostavno, šta je vest? Da je Siniša Mali ministar financija, to se podrazumeva. Međutim, mi smo došli do podataka, do dokumenata koji govore suprotno da postoje računi i na Mauricijusu i da postoje računi i u Švajcarskoj. Mi smo otkrili jedan račun u Švajcarskoj, međutim, sad istražujemo još četiri računa. Vrlo su zanimljivi podaci. Naša redakcija je od juče zasuta sa raznom dokumentacijom koju nam šalju čitaoci, neki ljudi. Mi to proveravamo, čak razmišljamo da angažujemo i finansijsku forenziku, čisto da ne bismo naseli na neke lažne dokumente. Pitanje kako su ta sredstva stigla na te račune, da li je to... Ono što je fakat jeste da postoje ti dokumenti. Ono što je vrlo zanimljivo jeste kako su oni isplivali, jer mi znamo da gotovo samo jedna zemlja je u stanju da dođe do takvih podataka. Očigledno da tu postoji dosta dobre dokumentacije. Mi nastavljamo da vidimo tu priču. Dakle, moramo da odmah razjasnimo da mi Dragana Đilasa ne optužujemo ni za šta. Znači, osim što smo konstatovali da ono što je tvrdio nije tačno. Znači, da li tu postoji bilo kakav prekršaj i sve ostalo, znači, tu postoje verovatno nadležne institucije koje bi trebalo da se time bave, ali jednostavno... Ali evo, ono optužuje za falsifikat. Sad, koga optužuje, verovatno... Ono što je na samom početku bila priča jeste kao da je ugašena ta banka na Mauricijusu, međutim, ugašen je samo jedan njen segment, a to je retail. Na kraju kraja mi na našem bankarskom tržištu imamo banke koje nemaju segment retaila, tako da, svakako postoje. Da ono što je jako... Da to pojasnimo gledaocima, šta bi to bilo? Pa to je prodaja, to je prodaja. Znači, postoje banke koje se bave određenom vrstom biznisa, znači nemaju tu neku široku lepezu usluga, nego jednostavno kod nas postoje banke koje podržavaju strateške, recimo, projekte. Mi imamo čak i jednu državnu banku koja nema retail, tako da to nije ništa sporno. Znači, ta banka postoji, dokumenti postoje, nastavit ćemo da ih da tražimo, da kopamo, pa ćemo da vidimo do čega ćemo da dođemo. Jasno, uključujemo gospodina Sinišu Malog, ministra financija, u razgovor. Hvala vama još jednom što ste došli u naš program. Hvala vam na pozivu. Da, moramo da vas pitamo oko tih tvrdnji da su to falsifikati, da nema nikakve račune, ali evo, pojavljuju se dokumenti koji prikazuju nešto sasvim drugo, ali tako? Pa ja ću samo da, ono što ste i čuli od mog sagovornika, da dodam na to. Dakle, evo, kod mene i taj dokument na kraju krajeva koji je izašao u večernjim novostima, ja sam ga kopirao, ne znam samo da li se na pravi način vidi. Dakle, lepo se vidi i broj računa, vidi se subsidijarna banka, dakle, vidi se Dragan Đilas i ono što je važno također za građane Srbije, evo i cifra od 5,7 miliona evra na računu. Dakle, da li je neki deo banke u nekom trenutku zatvoren ili nije, najvažnije pitanje je, gospodine Đilas, da li imate pare na Mauricijusu, da li je ovo iznos tih para, da li ste imali pare u decembru mesecu prošle godine ili u januaru ili kada. Dakle, to je ono što je ključno pitanje za građane Srbije. I to je ono što je, ja sam juče to i rekao, dakle, dva problema su ovde za nas i vi ste to lepo započeli. Jedan je taj kriminalni deo, dakle, odakle tolike pare na tim računima. Nisu to, kao što ste malo pre rekli, samo tri računa. Dakle, očigledno je da večernje novosti rade dalje. Po onome što sam ja razumeo i čuo od vas, radi se o desetinama računa u preko 15 zemalja sveta. Dakle, takvu hobotnicu neko pravi,
samo ukoliko nešto hoće da sakrije ili ima problem sa poreklom novca. Dakle, ne postoji, dugo objašnjenje, ali gledajte, Sara, pa to je ogroman novac. Dakle, građani Srbije treba da znaju, ovo je novac koji neko zaradio, koji neko oteo dok je bio na vlasti, dok je vodio grad Beograd ili se bavio nekim drugim funkcijama. Dakle, u to vreme je taj novac iznesen iz Srbije i stajao je negde van poreskih organa naše zemlje, van domašaja građana Srbije i evo sada se pokazuje da ono što govori i o čemu govori Dragan Đilas je laž. I to je taj drugi problem. Samo da li mi uopšte znamo poreklo tog novca, da li znamo kako je dospeo na te račune ili je to samo... To je sada ono što će nadležni organi morati da rade na tome. Dakle, Uprava za sprečavanje pranja novca, Poreska uprava, svi oni organi koji treba sada da utvrde odakle novac, kuda je novac otišao, kako je dotle došao, da li je na to plaćen porez na kapitalnu dobit, porez na dividendu, porez na dohodak građana. Dakle, sve ono što jedan rezident u Srbiji mora da prijavi i mora da plati ma gde imao taj novac. Druga stvar koju želim da naglasim ponovo za vaše gledalce i za sve građane Srbije, a to je taj moralni deo. Pa čekajte, danima nas Dragan Đilas ubeđuje da nema račun na Mauricijusu, da je pre 20 godina sa svojom porodicom bio na Mauricijusu i sada se pokazalo i utvrdilo da nemaš jedan, imaš dva računa na Mauricijusu, imaš preko 5,7 miliona evra i s druge strane svaki dan, već danima trpimo kampanju njegovih medija, njega takođe, smeje se u lice svim građanima. A lepo ga je predsjednik Vučić upozorio, bukvalno Sara, pa pre par dana. Kaže, nemoj samo da se desi. Da na kraju kažeš da nemaš privatan račun, da je to u stvari račun na neku firmu, a da si ti onaj koji kontroliše novac, da si ti onaj koji ima ovlašćenje na taj račun. I upravo se to i desilo. Dakle, po meni, to je ogroman, ogroman problem. U svakom slučaju... Danas je rekao da nema nikakve ingerencije na tim novcima, niti da ima tog računa, niti da on može, da on ima ovlašćenje da to podiže. Šta će drugo da kaže? Dakle, on čovjek laže. On će sada sve da kaže, samo da pokuša da se izvuče iz ovoga. Papiri su tu, dokumenta su tu. Ono što je veliki problem za njega, ono što je dodatna stvar koja baca potpuno novo svetlo na celu priču, je njegov odnos sa Šolakom. I on je u problemu upravo zbog toga što je u celu svoju priču upleo Dragana Šolaka sada. Pogledajte dokumenta, ja sam čitao veoma pažljivo šta ste vi iz novosti uradili. Dakle, već godinama unazad, Sara, pa mi slušamo da ne postoji odnos između Dragana Šolaka i Dragana Đilasa. A taj odnos postoji još od 2014. godine. Dakle, da vas podsjetim sve građane Srbije, da podsjetim vas, tada fiktivno Dragan Đilas prodaje svoju firmu Direct Media, kompaniji CEE Media, koji je vlasnik neki Bugarin. Novac za to, 17,7 miliona evra, pozajmljuje Bugarinu Dragan Šolak. 2015. godine, dakle godinu dana kasnije, bez naknade, Direct Mediju taj Bugarin prebacuje na firmu Ascanius. Ascanius, koju sada, evo vidimo po papirima sa Mauricijusa, je vlasnik Dragan Đilas. 2018. pak, znam da je teško pratiti, ali vratit ću se na to. Dakle, 2018. United Grupa Dragana Šolaka kupuje za preko 52 miliona evra Direct Mediju upravo od preduzeća Ascanius. Vlasnik preduzeća Dragan Đilas. A pogledajte sada, Ascanius, imate firmu BV u Holandiji, imate majku firmu Ascanius SARL u Luksemburgu, imate Ascanius LTD u Mauricijusu, pa to, Sara, pa Bog otac ne može da pohvata više. To normalan svet ne može da pohvata jedna firma, druga firma, isti naziv, jedna zemlja, druga zemlja. Dakle, imamo potvrdu da njihov odnos traje, time se objašnjavaju i napadi na predsjednika Vučića i cela kampanja koja godinama unazad traje. Dakle, ovde se radi o jednom udruženju, interesnoj grupi koja raspolaže sa stotinama miliona evra. Dakle, ovo su stotine, neke miliona evra, desetine računa zemalja sveta u kojima se taj novac krije i nije ni čudo što žele da sruše Vučića, nije ni čudo što žele da se vrate na vlast, jer taj novac je netragom nestao upravo tokom godina dok je Dragan Đilas bio na vlasti. Njima, naravno, odgovara da se vrati. Dokazi su tu, papiri su tu.
šta god Dragan Đilas rekao, laže, šta drugo i može da uradi nego da se vadi na to. On je danas naveo da je ušao u politiku sa 10 firmi u 10 zemalja u inostranstvu, uspešnih, da je ušao sa kućom na Senjaku ili negde već reče i da nije bio siromašan, ali to nije pitanje sad. Pitanje je za gospodina Radovanovića. Željko Radovanović iz Uprave za sprečavanje pranja novca, kada pogledamo ove račune i način na koji su taj novac tamo stizao, da li možemo ustanoviti poreklo tog novca uopšte? Ili moramo zatražiti od njega da iskaze? Ono što bih ja hteo na samom početku da istaknem, da su se zaista stekli svi uslovi da Uprava za sprečavanje pranja novca proveri ovaj slučaj. Mi ćemo u narednom periodu otvoriti predmet i zaista ćemo iskoristiti sva naša zakonska ovlašćenja, uključujući našu mogućnost da proverimo, odnosno da prikupimo finansijsko-obaveštene podatke iz inostranstva i zaista ćemo dati sve od sebe, imajući u vidu pre svega interes javnosti, zaista ovo mora da se razjasni, moramo znati ko stoji iza cele ove priče, a ukoliko dođemo do bilo kakvih dokaza koji ukazuju na izvršenje nekog krivičnog dela, da o tome obavestimo tužilaštvo. Mi ovde govorimo o pranju novca, utaji poreza, a hoću da vam ukažem da postoji tu još niz dela. Sama činjenica da neko hoće da sakrije stvarnog vlasnika jeste krivično delo. U našem zakonodavstvu ono je propisano članom 13 zakona o centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika. Taj zakon ima uporište u evropskom pravu. 4. i 5. AML direktiva Evropske unije propisuje svim zemljama tu obavezu. Sve članice Evropske unije i zemlje koje okružuju Evropsku uniju primenjuju te zakone. Tako za shodno zakon i u Holandiji i u Luksemburgu, kao i u Srbiji, primenjuju te odredbe. Tako da sama činjenica da postoji mogućnost da je on stvarni vlasnik te firme jeste već dovoljna sumnja za pokretanje postupka. Dobro, tamo su dva računa. Na jednom je 5 miliona i ovaj ostatak. I 741.000 evra. A na drugom je kao nula rupija. Nula rupija, to je lokalna njihova valuta. Verovatno je potrošio. U svakom slučaju, malo pre sam i rekao, radi se sarapa ogromnu novcu. Dakle, to su neki milioni evra i to na jednom računu. Ako sam dobro razumeo, malo pre sam to i rekao. Dakle, u Švajcar koji postoji još... Znači, jedan su našli... Četiri još istražuje. Dakle, da vam kažem, a po indikacijama koje sam razumeo, imate desetine novih računa u preko 15 zemalja sveta. Dakle, radi se o jednoj ozbiljnoj organizaciji, jednoj ozbiljnoj šemi, jednoj ozbiljnoj hobotnici. Dakle, ono što je, a ja toliko bar znam, ono što je Željko zaboravio da kaže, dakle, jedan od osnovnih indikatora, Sara, pa samo da vam kažem ovo, za kada bilo koja nadležna institucija gleda da li postoji uopšte potreba za sagledavanje, da li postoji ili ne pranje novca, je da li imate tako složenu strukturu, toliko veliki broj računa, toliko veliki broj kompanija, u toliko velikim broju zemalja, a da ne odgovara vašem poslovnom modelu. To vam govori da nešto krijete, to vam govori da imate neki indikator utaje poreza, da nešto tu nije u redu i to je prvi i osnovni indikator na osnovu kojeg i Uprava za sprečavanje pranja novca kreće da radi svoj posao. Meni je drago što je Željko ovo rekao, dakle, javnost treba da zna, ovo treba do kraja da se istraži. Ogroman novac i još jedan put novac koji je iznesen iz Srbije u vreme dok je Dragan Đilas bio na vlasti. Dakle, to je veoma važno napomenuti. Da, kakav je tu sad interes? Na primjer, imamo razmenu sa Mauricijusom, 1.200.000 evra, tu je 5.700.000, koliko ste već rekli, hiljada evra. Koji je interes da se račun otvara u zemlji koja je udaljena od Srbije 8.000 km? Na kraju krajeva, s kojom razmenu imamo maltene minimalno tako ekonomsko. Pa interes je očigledno, izvinjam se sad ako sam ja vama ušao u reč, dakle interes je očigledno nešto da sakrijete. Što dalje od Srbije? Što dalje od naših nadležnih organa? Ako ste već nešto uzeli dok ste bili na vlasti, da to pomerite negde, da niko nikad ne nađe. I drago mi je što su ljudi iz Novosti uspeli da dođu do ovih podataka. Drago mi je što se pokazalo o kojoj količini novca se radi. Drago mi je što se pokazalo o računima na nekim ostrvima koja su udaljena, egzotičnim ostrvima. I drago mi je što se dokazalo da je Dragan Đilas s jedne strane lagao da nema te račune, a sada ponovo laže da kao ne postoji banka i tako dalje. Dakle, pitanje nije da li se neki deo banke zatvorio ili nije. Jesi imao ti pare na računu na Mauricijusu u ovoj količini ili ne i kada?
Danas smo čuli nešto novo od njega, da je taj dokument kao falsifikat. Eto, to je... Mi mislimo da to nije falsifikat, to je originalan dokument, mi smo imali uvid u njega, objavili smo ga na kraju krajeva i to je vrlo jasna stvar. Ono što bih hteo da poručim jeste, ja ne vidim šta je sporno sa poreskim rajevima. Dobar deo poslovne zajednice u Srbiji ima račune u tim, jel tako, egzotičnim destinacijama i to nije ništa sporno. Jednostavno, veoma bogati ljudi gledaju da recimo izbjegnu neku vrstu poreza, ne da izbjegnu. Znači, nego jednostavno kad zaradite 1.000.000 evra, mnogo je lakše platiti samo 10.000 evra poreza, a ne 150.000 evra koliko bi se platilo u Srbiji. I to je nešto što čak je i legitimno. Ukoliko zaista neko ima račun na offshore-u, čemu je problem da to kaže? Da, okej, imam firmu napolju, radim napolju, imam račune gde god želim da radim i onda zaista ova priča uopšte ne bi se potezala. Znači, ukoliko postoji ta tendencija, znači, da se nešto sakrije, to onda već govori da tu nešto, narodski rečeno, smrdi. Tako da ja očekujem od nadležnih organa da provere. Ja bih zaista bio srećan da sve ovo nije tačno, znači, da je Dragan Đilas potpuno čist u čitavoj toj priči i da tu nema nikakvog krivičnog dela, bilo čega, ali upravo zbog ove velike pompe koja se podigla, mislim da nadležni organi moraju podhitno to i sa velikim zanimanjem da razreše, da se utvrde sve činjenice, da se zna o čemu se radi. Jer prosto je neverovatno, dakle, da ako neko ko je obavljao funkciju neku i postoji neka sumnja da je ostvario neku dobit, da ne bude sankcionisan, jer to šalje poruku društvu, znači da svako ko se dotakne izvršne vlasti može da se ponaša kako god hoće i može da radi šta god hoće. Znači, zaista mi kao novinari moramo da budemo prvi koji ćemo se zalagati za pravnu državu, znači da sve institucije funkcionišu, znači da zakon bude jednak za svakog i za moćnog i za siromašnog i za bilo koga. Znači, jednostavno, moramo da ostavimo našoj deci neku državu koja je na stabilnim temeljima, koja funkcioniše. Tako je. Gospodin Radovanović je uključio nas ponovo u razgovor. Znači, steklo se više osnova. Po više osnova, možemo reći, stekle su se okolnosti po više osnova da se krene u ispitivanje ovog slučaja. Da li možemo od vlasti u Mauricijusu očekivati da izađu u susret, na primjer, zahtjevima Srbije, da se provere sve okolnosti oko tih računa, eventualno? I ostali desetak zemalja koje se pominju. Nadovezat ću se na reči ministra da, pored indikatora koji je on naveo, u celoj ovoj stvari važnu ulogu ima činjenica da se radi o politički eksponiranom licu ili političaru. To jeste važan indikator u ovom našem poslu i politički eksponirana lica imaju posebnu kategoriju, odnosno posebno se smatraju rizičnim. Što se tiče međunarodne saradnje Uprave za sprečavanje pranja novca sa drugim finansijsko-obaveštajnim službama, Uprava nema nikakvu prepreku da traži podatak od finansijsko-obaveštajne službe Mauricijusa. Mi očekujemo saradnju. Do sadašnje naša saradnja, da kažemo, bila više simbolična, imajući u vidu i geografsku udaljenost i ekonomsku razmenu, ali eto, za sve postoji prvi put. Mi ćemo se obratiti finansijsko-obaveštajne službe Mauricijusa, naravno i svim drugim zemljama i jurisdikcijama i očekujemo da u vrlo nekom kratkom periodu dođemo do podataka. Ovde vreme nije bitan faktor u smislu reagovanja, jer tragovi postoje. On ne može uništiti tragove, trag novca ostaje, tako da vremenska distanca od neke aktivnosti, odnosno kada se neka transakcija desila, je nebitna. Mi možemo doći do tog podatka i iskoristiti ga. Kada je vreme bitan faktor? Bitan je faktor kada mi znamo da je neko učinio krivično delo i hoćemo da taj novac zamrznemo, e onda treba što pre reagovati da ta sredstva koja se nalaze na tom računu mogu brzo da se zamrznu. A to hoću da vas pitam. Dakle, zamrzavanje tih sredstava je moguće dok se ne istraži potpunosti poreklo tako tog novca i dok se ne istraži u potpunosti da li je na taj novac plaćen porez. Tako, šta dalje? Šta ide posle zamrzavanja? Pa ukoliko... Ako je novac nelegalno stečen, nelegalno prebačen, tako da izvinjavam se. Ukoliko imamo sumnju izvršenja nekog krivičnog dela, apsolutno mi možemo privremeno da ograničimo raspolaganje tim sredstvima. I ta sredstva će biti privremeno, odnosno ograničena jedan izvesan period, dok ne počne sudski postupak u kome će se tražiti trajno oduzimanje tih sredstava ukoliko imamo sumnju izvršenje nekog krivičnog dela, odnosno kriminalne delatnosti. Da bismo oduzeli novac koji je stečen izvršenjem krivičnog dela pranja novca, ne moramo da znamo koje je to predikatno delo. Dovoljno je da tužilac ima svest o nekoj neregularnosti, odnosno činjenici da je neko se bavio nekom kriminalnom delatnosti u najšire mogućem smislu reči. Dobro, važna informacija, gospodine
svoje mali, kada to sagledamo sada, dakle, ostaje nam da se počne sa ovom istragom. To je jedna stvar. I druga stvar, da vidimo sve te račune u svim tim zemljama, ali tako tim destinacijama. Da vam kažem, ono što je Željko rekao malo pre, apsolutno je opravdano. Dakle, ja očekujem da Uprava za sprečavanje pranja novca u narednih dan, dva, tri, odmah krene sa svim mogućnostima i sa svim arsenalom, da kažem, koji je njima na raspolaganju da bi se prave činjenice utvrdile. Ohrabrujem, naravno, istraživačko novinarstvo od strane Novosti i ako sam shvatio, to jeste vrh ledenog brega, dakle u danima, nedeljama, mesecima koji su pred nama, verovatno će još dosta toga isplivati, pogotovo ako ste vi rekli da se javljaju i neki novi podaci, neki novi dokazi. Kažem, na osnovu onoga što sam čuo i pročitao, radi se o desetinama računa u preko 15 zemalja sveta. Dakle, veoma interesantne stvari koje će građani Srbije, koliko ćemo na kraju krajeva svi mi saznati. Ja bih samo, Sarapa, da se vratim na onaj komentar koji sam dao. Dakle, da ne zaboravimo je odnos između Dragana Šolaka i Dragana Đilasa. Vraćam se na to zato što smo svi mi svedoci. Blizak poslovni odnos ili... Blizak poslovni odnos, odnos koji su obojica negirali da postoji. Sva dokumenta koje su Večernje Novosti objavila govore u prilog tome da taj odnos postoji najmanje od 2014. godine na osnovu dokumenta koje sam imao priliku da vidim. Zašto je to važno? Pogledajte kako u proteklih godina, meseci traju napadi na Aleksandra Vučića. Traju napadi na našeg predsednika, napadi koji ni na koji način ne mogu da se opravdaju, gde Vučić kaže ja ću po bilo kojoj temi da odem na poligraf, da li je Jovanjica, da li su računi, da li je neki Daka Davidović, kogoda je. A imate s druge strane Dragana Đilasa koji nam se svima smeje i koji kada kažete pazi, idu ti računi na Mauricijusu, on kaže nemam ja te račune, šta je vama, kaže mu Vučić, aj polako, nemoj da kažeš da ih nemaš, a da se ispostavi da ih imaš. I evo, kao što vidite, to se upravo i dogodilo. Dakle, ogromna je razlika, ali s druge strane, zato je i ogromna panika. Zato imate paniku u tajkunskim medijima, zato imate paniku i sinoć, kada su razni novinari i razni pojedinci krenuli da objavljuju neke informacije, ovo je laž, ovo je falsifikat, neki deo banke je ugašen i tako dalje. Gospodo, banka, da li je neki deo ugašen ili nije, potpuno jedna priča. Druga priča je te pare stoje tamo na računu ili ne stoje. Jesi ti imao te račune na Mauricijusu ili nisi imao? A govorio si i sve vreme pričaš da te račune nemaš. Dakle, to je za građane Srbije veoma važno. Evo, to smo čuli i danas, mislim, na kraju krajeva, da ih nema, da ta banka ne postoji. Ma nema, ali, Sara, pa samo, dakle, pogledajte, ja sam malo pre vama i rekao, te Ascanius u Holandiji, pa Ascanius u Luksemburgu, pa Ascanius na Mauricijusu, pa preko Bugarina Šolak daje pare, pa onda kupuje 2018. Pa zajedno kupuje, imate te papire, Pink u Crnoj Gori. Dakle, oni zajedno ljudi rade godinama unazad. To je jedno udruženje, jedna interesna grupa i malo pre sam rekao i ponoviću. Dakle, očigledan interes da sruše Vučića, očigledan interes da se vrate na vlast. A zašto? Evo sad imaju građani prilike da vide. Dakle, desetine, stotine, miliona evra. Dakle, Dragan Đilas je Šolaku prodao Direct Mediju 2018. za preko 52 miliona evra. U bilansima te kompanije Ascanius u Luksemburgu, u bilansima 2018. se javlja prihod i profit po osnovu dokumenta koje ste vi dali, dakle, od preko 52 miliona evra. Odakle, bre, ljudi, 52 miliona evra? Gde je otišlo tih 52 miliona evra? To je pitanje. Da li je na to plaćen porez, da li je na to plaćen porez na dohodak, na kapitalnu dobit, na šta god je. Evo, gospodin Radanović, imamo li trag tog novca? To su, samo da završem, Sarapa, molim vas, to su ozbiljne stvari, ovo je ozbiljna hobotnica, ovo je ozbiljna interesna grupa, ogromni su novci, novci građana Srbije, dakle, koji su nestali, oteti, uzeti, dok je Dragan Đilas bio na vlasti i ja se nadam, siguran sam, ubeđen sam da će nadležni organi na pravi način ovu stvar isterati do kraja. Znamo li trag novca? Možemo li da ispratimo sve to? Novac, završilo novac, na 52 miliona evra koje pominje gospodin Mali. Novac ostavlja trag, apsolutno ćemo da istražimo svaki dinar, kad ne kažemo svaki cent. Međutim, hoću da skrenem pažnju sada na jednu činjenicu. Zbog čega bi neko izabrao Švajcarsku kao zemlju u kojoj bi imao privredno društvo ili neke tekuće račune? Saradnja, odnosno mogućnost saradnje sa zemljama zavisi od zemlje do zemlje. U ovom trenutku u Švajcarskoj je takav zakon na snazi koji nije u skladu sa FAT standardima,
koji zabranjuje švajcarskim vlastima da razmenjuju podatke, odnosno zahtev koji mi uputimo Švajcarcima, mogu nam odgovoriti samo u slučaju da se to lice sumnjiči za izvršenje nekog krivičnog dela u toj zemlji. Što znači da ako imate nekoga ko je vršio krivična dela na području Republike Srbije, da je stekao novac nelegalno, otvorio je privredno društvo u Švajcarskoj i tamo se ponaša u skladu sa zakonima, mi ćemo imati težak put da dođemo do te informacije sve dok se taj zakon ne promeni. U toku su izmene i dopune matičnog zakona u Švajcarskoj i mi se nadamo da će uskoro i to biti završeno kako bismo mogli nesmetano da prikupljamo podatke. Dobro, da li je moguće... Mogu samo da dodam nešto, izvinjam se. Evo samo za građane Srbije, Željko, izvinjam se. Evo pogledajte, ne znam u koju kameru da pogledam, dakle, ovo su podaci računa u Švajcarskoj. Ako se ne varam, niko nije demantovao da je ta banka ugašena ili da taj račun ne postoji. Dakle, račun piše onaj koji je potpisnik i pravni zastupnik Đilas Gojko, rođeni brat Dragana Đilasa, polako, evo idemo dalje. Đilas Dragan i Pascal Schmidt, evo ga iznos na računu, dana decembra 12. 2020. godine. Dakle, niko da sam ja čuo nije rekao da ovaj račun ne postoji. Dakle, njih trojica su ovlašćeni da troše sredstva sa tog računa, tako? Njih trojica potpuno ovlašćeni da troše novac sa tog računa. Inače, malo da se našalim, ako ste videli malo pre račun na Mauricijusu, jedini potpisnik tog računa je Dragan Đilas. Dakle, i pored toga što ima možda i neke pravne zastupnike, on je sam sebe odredio da bude potpisnik. Dakle, taj čovjek, kad su pare u pitanju, očigledno ne veruje nikome. Ovde, zajedno sa bratom, upravlja računom ove kompanije, dakle, imenom i prezimenom Gojko Đilas, imenom i prezimenom Dragan Đilas i kao što sam malo pre rekao, Sara, pa izvinjam se, Željko, što sam vas prekinuo, dakle, niko nije negirao da ovaj račun postoji ili ne postoji i radujem se da čujem i da vidim šta ima na još ta četiri računa koja trenutno ekipa iz Novosti istražuje. Dobro, evo, gospodine Stojkoviću, govori se o nizu računa, niz zemalja, mnoštva zemalja. Kako taj novac uopšte prebaciti, evo za nas, za laike, ali tako, koji to ne znaju, kako taj novac prebacivati sa računa na račun i sakriti? Pa mi čak i u Beogradu imamo advokatske agencije, odnosno kancelarije koje bez velikih problema i bez odlaska nekom klijentu mogu da otvore račun u poreskom raju. Tehnike su razne, znači ono što postoji problem sa poreskim rajevima jeste u stvari, prvo sam rekao za činjenicu da neko želi da nekako plati manje poreza. Međutim, u poreskim rajevima je dosta i nekog prljavog novca koji se posle nekim posebnim tehnologijama vraća u legalan nivo. Tako da to je otprilike jedan od zadataka poreskih rajeva. Ono što je činjenica jeste da mi imamo zaista mnogo dokumentacije. U dokumentaciju koju smo pokazali javnosti, mi smo dugo proveravali. Znači, i ove nove podatke koje proveravamo, mi pokušavamo da zaista budemo potpuno sigurni da je to sve tačno, jer ne želimo svakako da bilo šta neprovereno pustimo i da napravimo štetu kako našoj kompaniji, tako i nekim drugim ljudima. Ono što smo mi dobili u ovom trenutku jeste činjenica da ti novci postoje. Neobično je bilo što se tako nešto nije negiralo. E sad je jako bitno da se objasni da li zaista su postojale te pare u tom trenutku. Ja očekujem da, evo, na osnovu četvrt veka nekog profesionalnog iskustva, svaki novinski natpis koji se objavi, pravosudni organi po službenoj dužnosti mogu da pokrenu i da lepo to provere. Ali da saznamo na koji način su stigli na te račune. Kratka pauza, dva. Nastavljamo razgovor sa našim gostima u studiju, poštovani gledaoci, sa nama Mario Spasić iz Transparentnosti. Sa nama je i gospodin Dragan Agatulović iz Poreske uprave. Hvala što ste došli u našu emisiju. Hvala vama. Gospodin Agatulović, krenut ćemo od vas. Mnogo se govorilo o tim poreskim rajevima, o nekakvim offshore kompanijama, raznim rajskim ostrvima gde se može gotovo sakriti, ajde kažemo, da se sakriju ti putevi novca i da se na neki način bezbedno properuju. Je li to moguće uopšte i može li Poreska uprava da ustanovi na kraju krajeva poreklo tih sredstava? Poreski rajevi prostoje u svetu, naravno. To je čak i neke zemlje u Evropi. To su zemlje gde su poreske stope izuzetno niske, gde može poreski obveznik uspešno da
praktično sakrije jednu vrstu poreskog prihoda. Kažu, mnogo toga ide preko Holandije, kažu, i preko nekih drugih zemalja. Da, tako da, ali najaktuelno je se neka ostrva u Indijskom i Atlantskom okeanu i uopšte u... Svi ti poreski rajevi su i služe za praktično sakrivanje jednog iznosa prihoda koji se ne oporezuje od strane poreskih vlasti te zemlje. Da li su građani koji imaju firme u inostranstvu, preduzeća koji imaju privredne aktivnosti, ali tako negde iza Srbije, dužni kao rezidenti ove zemlje da prijave ta sredstva i plate porez u Srbiji? Da, odredbama zakona o porezu na dohodak građana je propisano da je rezident Republike Srbije dužan da plati porez, da prijavi, da podnese poresku prijavu, da plati porez za sav prihod koji je ostvario na teritoriji Republike Srbije, ali i u inostranstvu. Znači, našim poreskim propisima je tačno ustanovljeno da rezidenti su u obavezi da za sav prihod koji ostvare i u inostranstvu, naravno da postoje određeni ugovori o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja i razne poreske olakšice, poreske oslobođenja, odnosno poreske izuzimanja. Ali, što nikoga ne oslobađa toga da prijavi, jel tako, dobit? Tako je. Po odredbama ovog zakona i drugim, naravno, pozitivnim zakonskim propisima, rezident je u obavezi da podnese poresku prijavu Poreskoj upravi Republike Srbije, znači u određenom propisanom roku i da plati porez utvrđen na taj način. Dobro. Sada je Mario Spasić, koji smo naveli. Mario, da vas pitamo, evo, kada je reč o svim ovim nedoumicama, kako kažu, čini se da se ovde malo izbunjuju građani kada Đilas kaže da nemate račune, da su te banke ugašene, da te banke ne postoje, da on nema ta sredstva. Prvo je bilo da nema on lično privatni račun, pa je onda ispalo da ima firma račun, tako da je on ovlašćeno lice. Koja je to razlika u stvari? Šta je to? Dajte da podsjetim vaše gledaoce. Dakle, predsednik Republike Srbije, gospodin Vučić, je najavio, odnosno postavio javno pitanje gospodinu Đilasu da li on ima račune na Mauricijusu i u drugim državama. I on mu je to tako, kao što je ministar Mali rekao, vrlo mu je lepo sugerisao da ne laže jer postoje dokazi da on ima račune na Mauricijusu. Međutim, gospodin Đilas je napravio jednu konferenciju za novinare gde je saopštio javno, gledajući javnost u oči, rekavši da on nema račune na Mauricijusu, da ima neki račun u Švajcarskoj. Međutim, to je naravno izazvalo veliku pažnju javnosti, jer predsednik Republike, gospodin Vučić, nije neozbiljan čovek. On ako daje nekakve informacije u javnosti, to jeste znak da to zaista jeste tačno. Međutim, on je zaista lagao građane Srbije. Eto, danas govori o falsifikati, da će svi odgovarati za taj falsifikat. Da, ali šta drugo da kaže? Šta drugo da kaže? On mora da kaže da je sve to falsifikat, jer je pre toga lagao građane Srbije. I šta se dogodilo? Dogodilo se to da su izašli u javnost dokazi o tome, dakle, ne bilo kakvi dokazi, nego reprezentativni dokazi iz te banke na Mauricijusu, gde piše da on ima 5.730.000 evra na tom računu. Znate šta, nijedan normalan građanin, kad kažem normalan, mislim na poštene ljude koji se bave normalnim biznisima, nikad taj novac neće videti pa da žive još 100 godina. I kada su izašli ti dokazi u javnost, on je izašao i nastavio da laže, jer on jednostavno misli da sad treba da se bavi kriznim menadžmentom i PR-om. Međutim, ovde je vrlo bitno da se kaže da on ima novac na Mauricijusu, u banci na Mauricijusu, da je to 5.730.000 evra para za koje mi u ovom momentu ne znamo odakle su. Mi ne znamo da li je taj novac nastao zloupotrebom njegovih ovlašćenja dok je bio državni službenik. Ja podsjećam vaše gledalce da je on bio direktor Narodne kancelarije predsednika Republike u vreme kada je bio predsednik Republike Boris Tadić. Ministar za nacionalni investicioni plan. Ja vas podsjećam da je on bio ministar za nacionalni investicioni plan. On je milijardama, evo gospodin Mali, ministar financija, zna bolje od mene sa koliko je novca u tom momentu on rukovodio kao ministar za nacionalni investicioni plan, pa je onda bio gradonačelnik Beograda. Mi već podsjećam javnost, imamo da je on bio neko ko je prozivan u javnosti isto sa dokazima da je se bavio kriminalnim radnjama, to postoje sumnje, vrlo osnovane, dok se gradio most na Adi, da je bio neko ko je davao provizije, ko je primao provizije, pa mi imamo i njegovog brata, Gojka, koji ima 30 i više skupih nekretnina u Beogradu i sada se pojavljuje jedan račun u inostranstvu. Ja moram da pohvalim, tu je ministar Mali, zaista, što je država
shvatila da i ako je on političar, mislim na Dragana Đilasa, on takođe ima obavezu da poštuje propise ove države. Zašto bi bio zatvoren jedan prodavac u trafici, ako je zaboravio da izda fiskalni račun, a neko za koga postoje osnovane sumnje da je zloupotrebio poverenje ovog naroda i državni novac, novac ovog naroda, zašto bi on bio amnestiran? I šta se dogodilo na kraju, završiću? On je vrlo svesno napravio političku partiju koju proziva da je opoziciona, međutim, šta je opoziciona u tome, a oni nije u parlamentu, ali on je napravio političku partiju da bi pred Evropskom unijom, pred međunarodnom javnošću govorio, aha, evo mene kinji Vučić, kinji me vladajuća partija. Politički progon, tako. Politički progon je u pitanju, međutim, ovde nije pitanje rad poreske uprave, uprave za sprečavanje pranja novca, ministarstva financija. Nije pitanje da se bavi da li se radi o političaru ili da li ono u poziciji ili na vlasti. Javnost Srbije očekuje da se dobiju informacije o tome odakle taj račun na Mauricijusu. Dalje, koliko takvih računa postoji? Mi još uvek nismo saznali koliko je tih računa. Večernje novosti su objavile da je to preko 10, ministre Mali, vi ćete me ispraviti. Dakle, koliko je tih računa i koliko je novca deponovano na tim računima i koje je njihovo poreklo? I zaista, ja nisam član jedne političke partije. I naravno, da li je plaćen porez? Ja nikada nisam bio član jedne političke partije. Poštovanje poreskih i finansijskih propisa nije političko pitanje. Gospodine Đilas, koji imaš partiju sa Marinikom Tepić, koja je kod tebe zaposlena u privatnoj firmi, objasni čime se ti uopšte baviš. Evo, vi ćete napraviti možda, gospodine Sarapa, za vašu emisiju neko da pitate javno Srbije da li uopšte neko zna čime se bavi taj čovjek, a ima milione evra na svojim računima. Da se vratimo samo, ako mi dozvolite, Sarapa, na tu, da kažem, evoluciju novca. Dakle, sam Dragan Đilas u nekom trenutku je rekao, više puta ponovio da je pre nego što je krenuo da se bavi javnom funkcijom, ovo što je Mario govorio, dakle, zaradio nekih 75.000 evra, ako se ne varam. Dakle, 75.000 evra, a evo, u dokumentima imate podatak i da ima, naravno, 5,7 miliona evra na Mauricijusu, ali s druge strane da 2018. istu svoju firmu Direct Media prodaje za preko 52 miliona evra sa svoje firme, zarađuje taj novac i taj novac je negde kod njega ostao na svim ovim računima po celom svetu. A danas smo čuli nešto drugo što takođe nije nekoincidira, nepovezivo je sa onim što je ranije govorio. Danas je rekao da je imao firmu uspešnu u 10 zemalja, a pre toga je govorio 70.000 evra. Znači da ni tad nije bilo prijavljeno sve. Ja sam vam, Sarapa, malo pre rekao, dakle, sada je panika. Dakle, sada laži, maži, gledaj da optužiš nekoga drugoga, pogotovo što, i malo pre sam to rekao, je već u celu priču upleo Dragana Šolaka, što je Draganu Đilasu sada veliki problem. Dakle, sa 75.000 evra dođete na preko 52 miliona evra, a da vas ne podsećam, pošto sam vodio grad Beograd nakon mandata Dragana Đilasa, dakle, za tih 4 godine njegovog mandata ili više koliko je bilo, dakle, grad Beograd u dubiozi 1.200.000.000 evra, a firme Dragana Đilasa zaradile 619 miliona evra. Evo sada, ovi računi, Mauricijus, Švajcarska, ko zna još koje druge zemlje, dokazuju i pokazuju kako je novac koji su novaci Srbije, novac građana Srbije, dok je Dragan Đilas bio na vlasti, dakle, dok je obavljao javnu funkciju, evo, polako, ali sigurno otkrićemo na kojim je sve računima, egzotičnim destinacijama, to bogatstvo Srbije, taj novac građana Srbije, otišao iznesen iz zemlje i završio na privatnim računima Dragana Đilasa i njegovog brata. Videli smo razne vrste, možemo reći, provizija u kom moste radi i vi ste bili gradonačelnik posle. Jeste li uspeli da saznate uopšte cenu tog mosta? Nikada. Da vam kažem, onda su nam rekli imate cenu mosta, dakle most kao most, a onda na to treba dodati i pristupne puteve. Mislim da su i građani Beograda videli na kraju kako ti pristupni putevi idu, pa onaj pilon gore trebuje da se stavi, pa ne može da se stavi, ni ti kada mogu da se stavi, pa i kada je napravljen most, kao što znate, nisu išli tramvaji preko njega dok mi nismo to napravili, nije radilo ni osvetljenje dok mi to nismo napravili, tako da, a da ne govorimo o
tome što je oduzeo i pionirski grad deci Beograda, pa tamo napravio velikog brata, dakle prvi reality show u Srbiji napravio je upravo Dragan Đilas, da ne govorim o onom puzzle parku tamo na Banjici, o replici Terazija na Novom Beogradu, da ne govorim o spornim nabavkama autobusa, tramvaja i svega ostalog. Dakle, ljudi, grad Beograd propadao, tonuo u dubiozu, nikada zaduženiji, nikada u većem problemu, i imamo iz Agencije za privredne registre, dakle, podatak kako njegove firme, uključujući Direkt Mediju, iz godine u godinu zarađuju desetine miliona evra prihoda. I na kraju, on tu Direkt Mediju 2008. prodaje njegovom partneru Draganu Šolaku za 52 miliona evra ili preko 52 miliona evra, i taj novac završava na kompaniji i preduzeću koje se zove Ascanius, jedno od mnogih koje je u vlasništvu i pod direktnom kontrolom Dragana Đilasa. Dakle, opet daleko van jurisdikcije Republike Srbije, naših poreznih organa, građana Srbije također. Sad ćemo, evo, čuli smo izjavu i u emisiji kod naše koleginice Ksenije Vučić, Ane Brnabić. Nastavljamo razgovor sa našim gostima, gospodinom Gatunovićem. Evo, govori se o tom, ajde kažem, čudom načinu bogaćenja kroz poresku upravu. Porez mora da prođe, ali tako? Sva sredstva mora se prijave. Šta nije prijavljeno, šta bio sa tim sredstvima? Poreska uprava, naravno, u okru svojih nadležnosti vrši utvrđivanje, kontrolu i naplata javnih prihoda. Prema tome, za bilo kog poreskog obveznika, privrednog subjekta, bez obzira li je pravno lice, preduzetnik ili fizičko lice, shodno pozitivnim zakonskim propisima, mora doći do oporezivanja ostvarenog prihoda. Prema tome, ovdje ne mogu da pričam o konkretnim imenima. Znači, Poreska uprava u skladu sa međunarodnim pravnom pomoći dolazi do određenih saznanja i podataka iz drugih jurisdikcija i naravno da će preduzeti sve aktivnosti i radnje koje stoju iz okvira sopstvene nadležnosti, a u cilju oporezivanja svih prihoda koje se i moraju oporezovati u skladu sa našim propisima. Bilo da je firma u pitanju ili pojedinac, je li tako? Tačno. Gospodin Spasiću, evo, čuli smo, Ana Brnabić kaže čemu se on sad više bavi politikom, kraj, evo nas. Samo dva računa ima preko, ne znam koliko, 6 miliona evra. Pa, znate šta, ja bih ispravio predsjednicu vlade, zašto da se on ne bavi politikom? I treba da se bavi politikom, ona to ima pravo, kao što ima i obavezu da svi njegovi finansijski transferi budu javno dostupni, da javno Srbije jednostavno zna šta on to radi. Pitali ste malo pre što se tiče ovih računa, vrlo ću kratko. Dakle, on ima taj račun na Mauricijusu, ima taj račun u Švajcarskoj. Vrlo je bitno da javno Srbije zna za sve da je on ovlašćeno lice za podizanje, odnosno za upravljanje računom na Mauricijusu, gdje ima bezmalo 6 miliona evra. Da je on ovlašćeno lice sa svojim bratom Gojkom i sa gospodinom Šmitom, Pascal Šmit, ja mislim da se gospodin zove, gdje ima 700 hiljada evra na računu, znači u Švajcarskoj, da je on i dalje i tu ovlašćeno lice za podizanje novca. Dakle, on upravlja tim financijama i on, naravno, odakle plaća Mariniku Tepić, koja izađe ispred vojnog objekta Morovići, kaže da se tu diluje droga, u stvari se tu gaje kokoške za vojsku Srbije i za produkte tih životinja. Pa onda kažu, tu je ministar financija, zašto to da ne kažem, da ministar Mali ima 24 stana u Bugarskoj, a evo javnost Srbije mora da zna, javnost Srbije mora da zna da je to, evo vi me ispravite, ministre Mali, da je to dokazan falsifikat potpisa bio. Dakle, institucije su rekle, tužilaštvo u Bugarskoj je reklo da on nema to. Pa onda kažemo... Dobro, da stanemo tu, pa da evo sad za ovaj komentar čujemo još gospodina Malog, pa da idemo kratku pauzu. Pa evo, ja bih samo zaključio, dakle, čuli smo sve o proteklih, već dan jedan se bavimo računima Dragana Đilasa i novcem koji je pronađen i na Mauricijusu i u Švajcarskoj i veliki broj kompanija u Luksemburgu, u Holandiji, u raznim drugim jurisdikcijima. Dakle, za građane Srbije da znaju, ovo je ogroman novac. Dakle, ovde govorite o transakcijama koje su vredne desetine miliona evra. Ovde samo na dva računa imate 6,4 miliona evra. Istraga se nastavlja, rade ljudi iz Novosti, dakle, već sad imamo indikaciju da postoje desetine drugih računa u preko 15 zemalja. Dakle, ko zna kolika je to ukupna suma novca? Dakle, to je jedan aspekt priče, dakle, ogroman novac, novac koji je iznesen, ukraden iz Srbije, novac koji je Dragan Đilas zaradio dok je bio na vlasti, što je dodatna
činjenica koju ne želim da bilo ko od nas zaboravi. S druge strane, Sarapa, radi se o strukturi, samo sekund, dakle, radi se, moram da kažem, o desetinama, očigledno računa, velikom broju zemalja, Askadius, jedna firma, Luksemburg, Holandija, Mauricius, ne znam tamo koje je u zemlje, dakle, to normalan svet, Sarapa, ne može da pohvata. Kažu, evo, da je ta Askadius Niderland, da je u stvari ona vlasnik Direct Media u potpunosti sada u ovom trenutku. Tako je, i prodata je, Draganu Šolaku 2018. sa te firme, Direct Media je prodata za preko 52 miliona evra. Dakle, to je ta druga stvar koju hoću da vam kažem, dakle, jednostavno, to je hobotnica, to je ogroman broj računa, zemalja, svega, dakle, to neko ne radi ako nema želju i nameru da nešto sakrije. I treće, samo moram da kažem, Sarapa, izvinjam se. Dakle, neću da ljudi zaborave. Dakle, ovde ipak hoću da pomenem predsednika Vučića i njegovu borbu protiv korupcije. Hoću da pomenem i taj, da kažem, manipulativni deo, deo koji bez ikakvog morala Dragana Đilasa, koji nam se smeje danima i govori o tome da nema računa u Mauricijusu, govori o tome da neko laže, da neko izmišlja, da neko falsifikuje, kada su dokazi tu, i to dovoljno govori o tom čoveku. I zajedno sa Draganom Šolakom, interesna grupa, nije čudo, Sarapa, što hoće da sruše Vučića, na tome intenzivno rade već mesecima, godinama unazad, napadaju njega, napadaju njegovu porodicu, bez ikakvih dokaza, bez ničega. Još jedan put, on čovek kaže, idem na poligraf za sve, a ovi lažu čak i kada su njihovi računi na Mauricijusu u pitanju, i nadam se i siguran sam da će nadležni organi svoj deo posla uraditi. Stajemo kratko i nastavit ćemo razgovor posle kratke pauze.